Učenici Ekonomsko-trgovinske i tehničke škole radili su analizu karakteristika parkiranja u užem centru Stare Pazove, podeljeni u dve ekipe od 6 ujutru do 8 uveče na 19 lokacija. Mogli ste vidjeti brojače, odnosno učenike tehničke škole i anketare učenike ekonomske škole. Brojači su imali posao da zapisuju svako vozilo koje uđe i izađe sa parkinga. Imali smo za sada u prvih pola sata dva nepropisno parkirana vozila, a vozila se u proseku od 5 do 10 minuta zadržavaju na parkingu. Koliko si ukupno vozila upisao? Oko 30-ak smo upisali za prvih pola sata, od 1 pa sada do pola 2. Je li ti naporno ovo? Pa jeste, jer svakih par sekundi uđe novo vozilo ili izađe. Vreme i tablica sam popunila za sad 1,5 list, radim ovde od 1 do 8. Koliko je to vozilo? 1,5 list. To je 55 vozila. U ulozi anketara bili su učenici Ekonomsko-trgovinske škole, a njihov posao je bio da pitaju vozače na parkingu određene informacije radi što potpunije analize. Ja zaustavim ljude koji izlaze ili ulaze u vozila i pitam ih jednostavno par pitanja vezano za parking, kako im se sviđa, odakle dolaze i, na primjer, kojom svrhom su tu ili koji posao treba da obave. Kakve odgovore najčešće dobiješ? Pa najčešće ljudi ne žele da odgovore, jednostavno neprijatno im je i smatraju da se mešam u njihov privatni posao i jednostavno ne žele samo da odgovore ili su nezadovoljni parkingom. Ovo istraživanje je rađeno radi izrade studije o parkiranju u Staroj Pazovi, a sprovodi ga opština Stara Pazova u saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu.